Obično su pred kraj godine kada se usvaju planovi i programi javnih preduzeća svi fokusirani na prestojeću godinu i na konkretan plan ili kada usvajamo izveštaje na realizaciju tog plana. Ja sam se malo osvrnuo na rad javnih preduzeća uopšte i uporedio kako izgledaju naša javna preduzeća. Mislim da u odnosu na neki prosek u Srbiji mi sigurno spadamo u red kvalitetnijih lokalnih samouprava što se tiče rada javnih preduzeća, ajde da ne kažemo previše subjektivno najbolji, ali sigurno u grupu najboljih. Za ovih 10 godina mi smo ne samo unapredili javne preduzeća, nego gotovo izgradili potpuno novu infrastrukturu svih javnih preduzeća. Ako u najkraće možemo da kažemo, vodovod je promenio 30 km vodovodne mreže, preuzeo mnoga sela, grade se kanalizacije u selima i ako uzmemo procente, mi 99,8% stanovništva, uključujući grad, pije vodu iz vodovoda, a negde oko 95% stanovništva kada uzmemo i sela. To ćemo značajno povećati u 2019. pošto ćemo neka sela preuzeti. Negde oko slični procenti su vezani za kanalizaciju, opada procenat vezan za kanalizaciju kada se sela uzmu u obzir negde 85%, ali to su viši standardi nego prosek Evrope, verujte mi u to što kažem, a najveći izazov koji nas očekuje u budućnosti jeste postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda i ja sam uveren, s obzirom da sam gledao planove KFE-a, da ćemo mi u 2019. konačno zaključiti ugovor o izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Tako da ćemo, što se tiče vodovoda, biti zaista na najkvalitetniji mogući način obezbediti kvalitetnu pijeću vodu. Što se tiče toplane, evo, tu je potpuno nov sistem izgrađen. Imali smo kotlarnice, bujica, češalj, sud, ATP, centrala, te kotlarnice više ne rade. Tamo smo stalno imali i primedbe građana o zagađenju, o nekim česticama i tako dalje. Sada imamo energanu Senjak koja ima novu opremu, ali nećemo ni tu da stanemo. Želimo da uvedemo novi energent, dakle da se umesto mazuta koristi tečni naftni gas, razmišljamo intenzivno o uvođenju biomase. Uvođenje biomase bila bi mala revolucija u pozitivnom smislu, s obzirom da bi potpuno izbacili goriva kao što su gas i mazut koje su uvoznog karaktera, koje su dosta skupa i nestabilna je njihova cena, a sa druge strane bi novac koji bi uložili u biomasu u stvari bio novac u lokalnu ekonomiju Pirota uložen, tako da bi to bio motor razvoja za zapošljavanje. To je neka ideja u koja to plana treba da realizuju u narednih 2 godine, na primjer. Što se tiče drugih javnih preduzeća, kao što je regionalna deponija, i tu možemo da kažemo neka poređenja. Čuli ste na veću, svega 7 gradova u Srbiji imaju regionalne deponije. Mnogi gradovi još uvijek imaju smetlišta, dakle na krajnje nepropisan način bukvalno odlažu smeće, to nije upravljanje smećem. I mi možemo da budemo zadovoljni što imamo regionalnu sanitarnu deponiju, ali želimo i da tu napravimo neke iskorake u kvalitetu više, dakle da uvedemo primarnu separaciju zajedno sa komunalcem, da se na mestu odlaganja otpada kod kontejnera već pravi neka separacija na mokri, suvi otpad, na plastiku, na staklo i tako dalje, a onda da na samom telu deponije napravimo postrojenje za sekundarnu separaciju, pa da se za biljne otpatke pravi kompostana i već razmišljamo u drugom telu deponije. Dakle, to su takođe iskoraci u razmišljanju. Tako da mislim da su nam planovi dobri. Osvrnuli smo se i na smetlište, bukvalno, dakle, ona deponija koja je 30 godina nestično pored reke postojala, radit će se projektna dokumentacija i razmišljanje su u 2 pravca. Da se rekultivira ovako kako izgleda, dakle da se izvrši propisna rekultivacija, a drugi malo skuplji ili mnogo skuplji način razmišljanja, ali i mnogo kvalitetniji je da se ona očisti do nule. Sad zavisi koliko će to novca zaista da košta, kakva je morfologija, dakle kakav je sastav otpada, da li tu ima opasnog otpada, nadamo se da nema, ima dosta građevinskog otpada, znamo da je komunalac godinama koristio mnogo zemlje da prekriva otpad, da ne bi došlo do paljanja deponije, do nekih gasova, što je dobro, to će biti, znači moći će zemlja da se odvoji, bit će upotrebljeno za prekrivanje sanitarne deponije regionalne i dobit ćemo 5 hektara zemljišta u industrijskoj zoni. A već smo, i da se vratim malo nazad, obezbedili negde oko 3 hektara zemljišta za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, dakle mi smo spremni za tu investiciju. Očekuje nas isplata zemljišta korisnicima, ali to je, da kažem, paralelni proces, s obzirom da smo u Ministarstvu finansija dobili dozvolu za uspostavljanje javnog interesa i neće biti problema za davanje građevinske dozvole.
Tako da sumiramo ponovo stvari, mislim da nam javno preduzeće rade više nego dobro, uvek može bolje, ali u odnosu na neka očekivanja, dobro, imaju investicije i stalni napredak u pružanju usluga građanima postoji.